Pre svega, glavni akcenat su bile omogućavanje našim inženjerima da bez ikakvih prepreka mogu da rade u Srbiji, odnosno u Republici Srpskoj. I ja mislim da ćemo iskoristiti sledeću narednu sednicu, zajedničku sednicu dve vlade, da bismo to i u onom formalnom smislu učinili, ali forma je forma, dakle, vrlo smo opredeljeni da zajedno formiramo radne timove i da zaista konkretizujemo ovo sve o čemu smo pričali, jer prošlo je dugo vremena, mislim da naši inženjeri to zaslužuju. Naravno da ćemo se uključiti u izradu prostornog plana područja posebne namene Drina-Tara, jer je to od velikog značaja za obe, i za Republiku Srpsku i za Republiku Srbiju. Sve što možemo ćemo pomoći. Mi smo imali male organizacione promene u smislu funkcionisanja ministarstva u delu prostornog planiranja i urbanizma. Sada imamo i posebno formiranu agenciju koja se bavi upravo ovim pitanjima, te ćemo u tom smislu naravno i tu uspostaviti neposrednu saradnju. Kada je uvođenje elemenata e-uprave, razmenili smo mišljenje, ja sam prenela ta neka dobra iskustva Republike Srbije, jer se Srbija od 196 zemalja koje su bile obuhvaćene poslednjom Doing Business listom Svetske banke našla u top 10 zemalja po brzini izdavanja građanskih dozvola. Dakle, bili smo na 9. mestu, ali nije to ni toliko važno. To je važno iz razloga što vam takav jedan sistem omogućava da svoj predmet i zahtev pratite od početka do kraja, dakle daje nam jednu veću transparentnost i mogućnost da izbegnete i korupciju, odnosno percepciju o korupciji.